Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bankier video. Moram da priznam da sam dugo razmišljala kako da osmislim ovaj januar što se tiče videa, nekako krećemo sa novom godinom, pa sam pravo da vam kažem osjećala malo veću tremu nego obično. Međutim, s obzirom da smo imali dva godišnje favorita na početku ove godine, ostavit ću naravno linkove da ih pogledate, u pitanju su kozmetički favoriti i nekozmetički favoriti. Ja sam rešila da ovaj video danas posvetim malo motivacije, da tako kažem, inspiracije, odnosno pričat ću vam o najboljim odlukama koje sam donela 2019. godine. Odmah da vam kažem, varam, pričat ću vam i o odlukama iz 2018. godine, iz prostog razloga što ovakav video nisam snimila krajem prošle godine. Tako da prosto želim da sve ono na što sam zaista ponosna u prethodne dve godine ubacim u ovaj video. Ja nisam neko ko poštuje novogodišnje odluke predugačko, ja nekako na njih zaboravim najiskrenije vrlo brzo, tako da bih voljela da ove godine sebi postavim kraće odluke koje su možda na mesečnom nivou, a ne na godišnjem nivou, ali se iskreno nadam da će neka od ovih devet koje ću danas nabrati vas inspirisati i ukoliko je to slučaj, obavezno mi pišite u komentarima. Ja nemam pojma koliko će ovaj video da traje zaista, tako da ukoliko vidite da je predugačak, vi onda kliknite, imate ukoliko ste na kompjuteru dole desno, ukoliko ste na telefonu gore desno, možete da povećate brzinu ovog videa kako biste ga brže završili, a u svakom slučaju u opisu videa čeka vas minutaža ka svakoj odluci, tako da možete i da premotavate ukoliko vas ne interesuje sve. Prva odluka i krećemo hronološki, neću se držati toga šta je najbitnije, šta nije, već kako su kretale. Prva odluka, odlična odluka koju sam donela pre dve godine skoro, jeste da krenem psihoterapiju. Ja sam apsolutno svesna da ne samo kod nas u državi, već u cijelom svijetu postoji tabu koji mi je obavijena tema mentalnog zdravlja, ali ja vas zaista molim da budete iznad toga, da ne dozvolite da vas stid ili šta će selo reći spreči da vodite računa o sebi. Ja sam pre par godine i drugarica me nedavno baš podsjetila na to, bila po fazonu da ja sve znam da uradim sama, da ja sve mogu da uradim sama, da ja sve treba da uradim sama, do trenutka dok sam ukapirala da ne mogu, da nije da neću, nego više jednostavno ne mogu. Tako da sam krenula na psihoterapiju u martu 2018. godine, znači skoro pre dvije godine, i mogu vam reći da mi je psihoterapija promenila život u apsolutno svakom aspektu. I to ne primećujem samo ja, već i ljudi kojima sam okružena, ali meni ipak najbitnije da to ja primećujem i da prosto vidim koliko sam smirenija, koliko racionalnije razmišljam u nekim situacijama ili problemima koji se dešavaju i bukvalno ne mogu da vam opišem osjećaj nakon te psihoterapije. Meni možda tog dana bude malčice teže, u smislu toga da možda motam po glavi, pošto ja znam da overthinkujem, tako da ja motam malo po glavi i razmišljam o svemu čemu smo razgovarali. Međutim, sutradan to je takav teret sa vaše duše, tela, leđa, što god želite, da ja vama apsolutno ne mogu da opišem koliko je to dobro osjećaj. To je bukvalno kao droga, ono, navučeni ste na to. Ja sam čak nedavno mojoj terapeutkinji rekla, molim vas, nikad ne biti vidjeti u penziju, ja želim ovo do kraja života. Tako da zaista je osjećaj apsolutno predivan i ono što je meni još bitnije jeste to što, čak i ukoliko se nešto desi tokom nedelje, pošto ja, na primjer, idem petak mi je slobodan dan, tako da petkom idem na terapiju, tako da ako se nešto desi od petka do petka, ja uopšte ne osjećam više tu nervozu i paniku kako sam osjećala ranije kada iskrsnu neki problemi, moram tako da ih nazovem, već sam po fazonu, ok, ono, smiri se, sredit će se sve u petak, sve će se srediti u petak. Tako da je meni to ono postala mantra, kao samo izdrži do petka, budi jaka do petka. U svakom slučaju, moram da napomenem da odlazak na psihoterapiju nije, mislim, to nije life coach, to nije motivacioni speaker, to nije ni dobra vila sa što pićem koja će ono puf i svi problemi su vam rešeni. Odlazak na psihoterapiju je proces, međutim ja zaista verujem da je to najbolji proces u koji se treba upustiti i ponovo ja sam jako, jako ponosna na sebe zbog takve odluke i mislim da ako bih morala da odaberem jednu, da od ovih devet koje ću vam danas spomenuti, da je ovo definitivno najbitnije. Ukoliko ste ikada razmišljali da li da krenem, da li bih možda krenula, onda verovatno postoji razlog da krenete, probajte, pronađite osobu sa kojom ćete da kliknete, nemojte da idete kod bilo koga. Ja svoje psihoterapeutkinje apsolutno verujem, ja se odlazim kod nje kao kod drugarice, imam apsolutno poverenje u nju, neverovatno mi prija i odgovara kao osoba, kao ličnost, tako da pronađete nekog sa kim ćete kliknuti, mislim, normalno, nećete nikod istog masera da odete ako vas prvi put ne izmasira kako treba, tako da dajte
vremena da pronađete pravu osobu, ali verujte mi na reč da će vam se to promeniti. Naravno, koliko smatrate da ne treba da idete, na to vas niko ne može da natera. Mislim da svako od nas, kao i za sve ostalo, mislim, niko vas neće naterati, ni to je tu teretanu, kao neko psihoterapeuta, morate tu odluku da donesete sami. Ukoliko imate bilo kakva pitanja, s obzirom da ponovo znam da je ovo vrlo tabu tema, ukoliko imate bilo kakva pitanja, slobodno pišite, ne morate u komentarima, pišite nam u porukama na Facebooku, na Instagramu, na mail, sve informacije čekaju vas u opisu ovog videa, svi naši kontakt podaci, tako da slobodno mi pišite za bilo kakva pitanja koja imate i ponovo zaboravite na to šta će narod reći, zaboravite da li je to sramota, zaboravite da li će neko misliti da ste ludi ili tako nešto potpuno suludo, već ukoliko smatrate da treba da idete, krenite. Onako hronološki, desila se, ako se ne varam, početkom avgusta ili krajem jula 2018. godine i to je kada sam ja rešila da prestanem da idem u shopping, odnosno da prestanem da kupujem garderobu i obuću. Ja sam snimila cijel video na tu temu, to mi je definitivno jedan od omiljenih videa koje sam snimila i vidim da se mnogima svidio, mada su mi više pisali u privatnim porukama nego u komentarima. Ostavit ću svakako da taj video pogledate. U svakom slučaju, ja sam rešila da prestanem sa kupovinom zato što sam shvatila da prvo imam previše stvari. Drugo, imala 20, 50 ili 75 majčica, ja ću dalje da rotiram 5 koje najviše volim. Još jedan razlog je taj što sam ukapirala da što više stvari imate, vi ih više berete, beglate, pakujete, sređujete i to je tolika količina vremena koju ja nikada neću dobiti nazad, a ne volim ni jednu od ovih nabrojenih stavki, da jednostavno ne želim da trošim život na pakovanje stvari koje onako ne nosim i sortiranje, izbacivanje, mislim, meni je to potpuno suludo. Ja sam ostavila kod svojih roditelja vjerojatno 50% garderobe koje posjedujem, drugih 50% mi je dalje prepun plakar koji je 3x3 metra, znači to je zaista potpuno suludo imati toliko stvari. Ja jesam kupila nekoliko stvari u prethodnih godinu i po dana, međutim to su zaista bile stvari koje su mi bile jako potrebne ili koje su mi se toliko svidjela da nisam žalila da ih ostavim u ranije. Nisam sad ono kao nikad više ništa ne smiješ da kupiš, apsolutno ne. Ponovo, imate cijel video, imate sve moje razloge zbog čega, jedan od glavnih razloga definitivno jeste ekologija, mislim da ono, pogledajte oko sebe šta se dešava, zbog čega je ekologija toliko bitna, ali ponovo, ukoliko vas interesuje ova tema, pogledajte video da ne bih dužila ovdje, zaista mislim da će vam se svidjeti. Treća odluka jeste bila u decembru 2018. kada smo pokrenuli naš YouTube kanal, odnosno da budem precizna, mi smo YouTube kanal pokrenuli još 2015. Mislim da smo objavili prvi video. Međutim, odluka da ja sedem ispred kamere i razgovaram sa vama doneta je u decembru 2018. godine. Odnosno, tad smo počeli. Opet i o tom imate cijel video, snimila sam vam godinu dana na YouTube-u gde sam vam rekla sve što sam naučila za ovih godinu dana, vezano i za vreme, i za komentare, i za zaradu, i za apsolutno sve, tako da ukoliko želite pogledati taj video, pogledanje YouTube kanala je definitivno jedna od najboljih odluka koju sam donela u svom životu, jer ja vama uopšte ne mogu da opišem koliko se dobro osjećam kada snijam, koliko se dobro osjećam dok editujem, dok stvaram, meni je ovo toliko normalno i prirodno, i bukvalno imam osjećaj kao da razgovaram sa drugaricama, da uopšte ne mogu da verujem da nisam pokrenula YouTube kanal ranije, ali bez malo preterivanja i zaista se iskreno nadam i držim palčeve da će ova godina biti apsolutno fenomenalna i da ćemo svašta nešto novo napraviti za vas. Naravno, vikendom vas čekaju novi videi svake nedelje, ukoliko budem imala vremena snimat ću i više, ali YouTube je definitivno jedna od najboljih odluka koje sam donela. Sada pričamo na 2019. i onako distinski da krenemo sa ovim favoritima da ne bude više varanja. U negde februaru, čini mi se, ja sam jako spontano došla na ideju da pokrenemo hashtag ne treba slamčica. Zapravo, hashtag uopšte nije bitan tu, to je čisto način na koji bismo promovisali tu svest da vam ne treba slamčica. Već svi sigurno sam da znate za ne treba kesa i meni je jako drago što se kesa u Srbiji naplaćuje, ja vam uopšte ne mogu da opišem, znači ono, kad vidim da neko da 5 dinara ili 2 dinara ili 3 dinara za kesu, meni je puno srce, ono kao zašto ne nosiš ceger, sam si kriv. Isto kao što nam ne treba kesa, ljudi stvarno nam ne treba slamčica. Jer ja sam počela da obraćam pažnju mnogo češće u prethodnih godina dana od kada mi je to palo napam, ja svaki put kažem da ne treba slamčica. Ljudi su nekad potpuno zbunjeni, ono kao na priku na barici, kao ovo nije
normalna. Međutim, ja sam ukapirala da onako ljudi kao hoće slamčicu i onda, ne znam, naruče, na primjer, Nes koji im stigne sa slamčicom i onda im pored stigne čaša vode koja nema slamčicu i njime je to, sve im je jedno, znači. A onda kao čuvam komentare, znaš, kao ne mogu da pijem bez slamčice zato što čaše u kafićima nisu čiste. Mislim, prvo idete u kafiću kojima verujete da su čaše čiste, a drugo, ako možeš da piješ vodu bez slamčice, ako možeš da piješ Coca-Colu bez slamčice, ako možeš da piješ, ono, ne znam, kafu, espresso bez slamčice, zašto ti ona treba slamčica za limunadu? Mislim, prosto mi nema to logike, ako je prljavo je nešto, onda je prljavo sve, ili tako. Tako da ja zaista ne vidim svrhu korištenja plastičnih slamčica, apsolutno, znači još kad vidim da stavim dva komada u jednu čašu, ja ono, mini nervni slom dobijem. Ja sam već pričala o tome da sam ja za svoju kuću kupila papirne slamčice koje najiskrenije mi više služe kao dekoracija nego da ih koristim. Koristim ih jako, jako rijetko. Znači, koristim ih, na primjer, ako nam dođe neko sa decom kojima je lakše da piju sa slamčicom ili ukoliko pravimo neke koktele, što ono sad se desilo za novu godinu posle faza nikad. Tako da, zaista ih jako rijetko koristim i papirne slamčice, lepe su mi da, kako, lepo mi izgledaju, međutim ne koristim ih. Postoje staklene koje sam naručila, postoje i metalne, tako da postoje slamčice koje možete da koristite, koje možete da operete. Zaista nema potrebe da zagađujemo prirodu slamčicama koje se ono razgrađuju po 400 godina, koje su tako male i uzane da ubijaju jako veliku količinu životinja. Tako da, molim vas, ono, nema potrebe za kesama, nema potrebe za slamčicama, tako da hashtag ne treba slamčice, dagajte na slobodno i šerovat ćemo sve vaše objave, ali mnogo važnije od hashtaga i šerovanja jeste da kad odete sljedeći put u kafić, recite da ne treba slamčice. Mnogo sam dugo razmišljala da li da ubacim sljedeću odluku ovdje, zato što je nekako previše odrasla, tako bih rekla. Međutim, više si ne sjećam kog mjeseca, ali prošle godine sam uplatila osiguranje stana. Ljudi moji, to je tako dobra odluka da ja vam ne mogu da opišem. Znam da je odrasla ponovo, međutim, ja negdje mislim da je svijest prema osiguranjima kod nas u državi još uvijek nerazvijena, što mi je jako žao. Čak sam mnogo puta čula od ljudi kada su putno osiguranje bitni koji su zaista jeftini. Znači, pošto vam jedan euro dan koji provedete u inostranstvu, kao, ma šta će mi to koristiti, neće mi se desi. Ja ću vam samo reći da je pre 9 godina osiguranje koje sam ja platila 20 eura, meni isplatilo 30.000 eura. Ne isplatilo na ruke, već platilo na lečenje, nakon što sam doživjela tešku povredu u inostranstvu. Tako da, za tih 10 ili 20 eura popit ćete 1, 2, 3 kafe u inostranstvu, a zaista može da vam spasi mnogo. Tako da, isto se odnosi i na osiguranje stana. Ja apsolutno više ne razmišljam da li će se nešto desiti dok spavamo, da li će se nešto desiti dok odemo na odmor, da li će, ne znam, promjer razbiti prozor ili će komši procuriti cev ili će meni procuriti cev dolika komši. Takav teret, jednostavno, znate ono, kad jedna stvar manja o kojoj razmišljate, jedna stvar manja o kojoj brinete. Tako da, to je također vrlo povoljno. Ja, ako se ne varam, da je za naš stan osiguranje nekih 80 evra godišnje, znači to vam je manje od 800 dinara mjesečno i ne razmišljate, apsolutno ne razmišljate da li će pući radijator, da li će se polomiti prozor, da li će bilo šta, znači bilo šta da se desi, daleko bilo požar, da neko obije stan ili tako nešto, jednostavno ste mirni i znate da će to neko drugi pokriti, da ne morate vi da se mučite da pozajmljujete novac ili bilo šta slično, kako to inače ljudi kod nas rade. Tako da, osiguranje stana je jedna od najboljih odluka, vrlo odrasla odluka i savjetujem vam da i vi to isto uradite. Sada jedna odluka koja, verujem da će mnogima biti čudna i da onako ko nema malo blagi OCD kao ja, vjerojatno će biti potpuno suda. Međutim, negdje povezana sa onim mojim neodlaskom u shopping, ja sam počela da pravim spiskove. Onih kategorija koje su mi najkritičnije, shvatila sam da u jednom trenutku da se bukvalno gušim u stvarima. Ja nisam neko ko praktikuje minimalizam u bilo kom obliku, međutim ne volim haos, ne volim kada je sve prenatrpano. I dvije kategorije koje su meni najkritičnije kada je količina stvari u pitanju jesu knjige i jeste kozmetika. Bukvalno ne želim da vam pokazujem i da vidite na što to liči, to je zaista potpuno
oteto, mislim, nemam više kontrolu na tim, ne, oteto od mene nekako. Mislim, naravno, to sve ima veze sa blogom, sa YouTube-om, sa PR paketima koje dobijamo sa mojom ljubavlju prema čitanjem i knjigama koje, ono, ja sam 80% svojih knjiga, ja sam ostavila kod moje kući. Međutim, napravila sam spiskove, ostavila sam ih na Google Sheetu. To vam je kao Google Excel, tako da je online, možete da ga imate i na telefonu, i na laptopu, na kompjuteru, gdje god. Meni je to mnogo pomoglo zato što, na primjer, kozmetiku sam podelila po kategorijama i onda znam da ako imam tri mlijeka za tijelo, ne moram da kupim četvrto, odnosno nije mi potrebno, ili, ne znam, karmine, ili mlijeka za kosu, ili šta god. Ono što mi se još sviđa jeste što vrlo lako obrišem stvari koje sam potrošila, vidim kako mi napreduje spisak, kako mi napreduje kategorije. Opet, verujem da što se kozmetike tiče, to će najvjerojatnije biti potrebno više blogerkama i youtuberkama nego ljudima koji se ne bave tim poslom. Međutim, što se knjiga tiče, nas je to spasilo. Sad ja sam napravila spisak i za moje knjige, i za bakine knjige, i za knjige mojih roditelja. Tako da nam se vrlo često desilo i bukvalno smo našli, ja mislim, jedno 10-20 knjiga koji su duplikati. Zato što, ne znam, kupimo nešto baki, a na kraju se ispostavi da moje imaju, ili ja kupim nešto, onda oni imaju, oni kupe nešto ja imam. Tako da smo onda pravili duplikate, sada imamo spisak i jednostavno kad odemo u knjižaru ili kad nešto hoću da naručim online, pogledam naj, ono, CTRL-F find i pronađem naslov ili pronađem autor ili tako nešto i onda znam da li knjigu treba da kupim ili ne. I mogu vam reći da nas je to spasilo 10 knjiga koje smo hteli da kupimo i onda smo kopirali da neko drugi ima. Tako da ukoliko delite svoju broju ideju sa članovima svoje porodice, svojim prijateljima ili kako god, ili ukoliko vi imate toliko knjiga da ste jednostavno izgubili bilo kakvu kontrolu nad tim šta imate, šta nemate, jednostavno zaboravljate. Moj savjet vam je da napravite spisak ponovo, Google Sheet je fenomenalan za to. Možete čak i da kažete da je dostupno offline, tako da i ukoliko nemate internet ili ukoliko idete u inostranstvo, vrlo lako možete da proverite da li određeni naslov imate ili nemate. Najčudnija odluka od svih ovih do sada, ali meni apsolutno najdraža, jeste to što sam prošle godine u septembru rešila da odem sama na more. I ja sam razgovarala zaista sa mnogo ljudi u svom okruženju o tome i apsolutno je svako bio šokiran. Ja mislim da mi je samo par ljudi reklo kao ono, koji si ti kralj, ono, kao idem ja sljedeće godine. Međutim, nekako je ispalo da smo pomerali par odmora i na kraju je mene sve to toliko umorilo, plus zaista sam imala mnogo posla, da sam ja bila po fazonu, ljudi, meni stvarno treba da se iskuriram. Meni je posao da pričam po 10-12 sati dnevno i meni treba da odem i da ćutim negde i da nemam nikoga oko sebe i da apsolutno, ono, radim samo stvari koje ja hoću. Ja planiram da vam snimim video na tu temu zato što mi je zaista nekoliko osoba rekla kao, kako ste uradili, kao, ispričaj mi više, ono, hoću ja da to probam. Tako da, vidjet ću, ajde, sad možda nije sezona, ali negdje u aprilu maju ću vam snimiti takav video, da vam prosto kažem svoje iskustvo. Međutim, mogu vam reći da je to fantastična odluka bila i da sam se ja toliko odmorila da nikada u životu se nisam toliko odmorila, čak i kad sam bila manje aktivna. Bukvalno radite samo ono što hoćete. Mene je čak pitala mama, dobro, što ćeš i tamo da radiš? Ja kao, da plivam, spavam, dišem, hodam, ono, jedan, kao, to je to, ništa mi više ne treba u životu. Zaista sam se fantastično provela. Ono što je još super jeste što apsolutno nisam bila sama, odnosno još troje ljudi iz mog autobusa, iz moje vile su bili sami, tako da kada sam želela društvo imala sam njih, kada sam želela da budem sama, bila sam sama i zaista jedno fantastično iskustvo, definitivno ću vam pričati više o tome, ali ukoliko ste razmišljali da li da tako nešto uradite, imate svu moju podršku. Sljedeća odluka, znam da je mnogima neizvodljiva i možda malo nije fair što ću sada ovo da spomenem. Međutim, ja zaista imam tu sreću da radim praktično samo za sebe i da radim od kuće i da samim tim imam veliku slobodu. Ne potpuno i kada radite sami, zaista morate da imate samo disciplinu koju ja sam izgradila. Međutim, imam veliku slobodu i to mi je omogućilo da sebi obezbedim 3 dana vikenda. Opet, apsolutno sam svesna da 90% ljudi u državi tako nešto ne može da uradi s obzirom da rade za nekog drugog. Međutim,
ukoliko imate takvu mogućnost, ukoliko postoji mogućnost da tako nešto uradite, uradite. Ja sam to sa tim počela negde, dan peše u oktobru ili novembru, nisam tačno sigurna, zato što ja zaista mnogo radim. Tokom ovih 4 dana kada radim, ja zaista mnogo radim i 2 dana vikenda mi jednostavno nisu dovoljne. Pogotovo imajući na umu YouTube i blog, ja obično cijeli vikend provedem snimajući, editujući, pisući tekstove itd. Samim tim mi nije dovoljno da nemam ni jedan slobodan dan. Tako da meni petak uvek dan za relaksaciju, dok vikendom snimam videe ili ako sam već snimila prethodnog vikenda, onda odmaram. Međutim, imam negde osjećaj da zaboravljamo da odmorimo, da zaboravljamo koliko je bitno odmoriti. Opet kažem, apsolutno sam svesna da ovo nije moguće u mnogim situacijama, ali ja bih ovome težila. Ja mnogo volim svoj posao i ja mnogo volim da radim. I te dve negde emocije zajedno su dovele do toga da ja radim previše. Pričam o, na primjer, 60 plus sati nedeljno, što je potpuno suludo, mislim, potpuno idiotska odluka. I sama sam to radila, znači opet ja imam kontrolu nad svojim radnim vremenom, sama sam to sebi odredila. I ja sam to izdržavala zato što sam toliko volila svoj posao do trenutka dok nisam prsla. Tako da je kod mene onako, ili previše, nikako nisam uspjela da nađem sredinu, međutim ovo 4 dana, imajući na umu da YouTube i vlog zaista jesu moj drugi posao i da imam 2 posla, 3 dana vikende meni jako bitno, jako je lako organizovati se sa društvom, organizovati neke vikende, organizovati, mislim, vikende van grada, neke mini odmore koji su nas ima potrebni, tako da ukoliko imate takvu mogućnost, da, to će vam uticati na financije, apsolutno neću da vas lažem, mislim, bar u mom slučaju utiče na financije, međutim, ja sam okupirala da mi treba više vremena nego para, tako da sam rešila da odmaram duže nego što je to država propisala. I za kraj, najstrašnija odluka jeste moj odlazak kod zubara ove godine, odnosno, mislim, ja se odvek plašim zubara, svi se plašimo zubara i, mislim, ako su odrasli u 90-im kao ja, onda znate da su zubari bili ono mesari. Ja se sećam da je jedan zubar meni bratu sekao desni da bi nam brže porasli zubi, znači ono, kad sam ispričala sad ovom čovjeku, on je bio šokiran, ali da, mislim da ako su odrasli u 90-im, ja svako ko je odrasli u 90-im iz mog okruženja je u strahu od zubara. Međutim, ja sam rešila da zamenim sve crne plombe koje imam u bele i da uradim sve ostalo što je potrebno, čišćenje, kamenac i ostalo. Jako sam se plašala zubara, bukvalno sam se tresla ono danima pre nego što sam otišla tamo, čak sam ono zvala dečka da mi drži ruku, ima 28 godina. Ali da, toliko sam se plašala i na kraju sam otišla tamo i ono ušla sam i rekla sam ljudi, ja vas se plašim, ja vas ne volim, molim vas, budite fini. I zaista jesu bili fini, ne bi sad naravno kod kog zubara idete, nađete samo neko ko me verujete. Ja sam završila sve, moram da vam kažem da ništa nije kao što je bilo ranije. Ukoliko niste išli, da znate da je drugačiji zvuk, da nema bola, da su anestezije bolje, da su materijali bolje, da je apsolutno sve bolje. Tako da mi je jako drago što sam to uradila, bukvalno više nemam strah od zubara, nemam nikakav problem da odem svaki dan ako treba. Čak i ako znam šta će sve da mi radi, ja se na primjer plašim igle, ja se plašim anestezije, tako da mogu znati da će mi raditi bez anestezije. Ali ukoliko, eto, ste imali neki strah ili ukoliko odugovlačite, kao što sam ja mislim da sam ja godinu dana odugovlačila zamenu plombi, da sam se ja kao godinu dana nešto raspitivala i tako dalje, dok na kraju nisam otišla i završila sve za manje od 10 dana. Tako da, mislim, odlazila sam i naput nedeljno i sam kao 30 dana sedala za stolicom, ali da, u svakom slučaju za 4-5 odlazaka sam rešila apsolutno sve. Tako da, moj savjet vam je da vodim računa i o dentalnom zdravlju isto kao i o zdravlju cijelog tijela. Ukoliko ste imali strah, zaista nema potrebe, nađite čovjeka kome verujete, nađite čovjeka koji je nežan ili žena, sve jedno naravno. Tako da, da, ukoliko ste, na primjer, iz Kragujevca, mogu da vam pišem preporuku gde sam ja bila, ja sam zaista prezadovoljna, već koliko je prošlo, to 2 mjeseca možda. Tako da, za sad je sve ok. Toliko od mene za danas. Ja znam da je ovaj video onako možda bio bukvalno na sve strane, ono, zubar, osiguranje stana, pokretanje YouTube kanala, odlazak na psihoterapiju, bukvalno zbrda zdola. Međutim, ja sam zaista jako ponosna na sebi, mislim da svi mi treba da radimo na sebi i ja sam na ovaj način radila na sebi. Tako da, ukoliko sam vas bilo kako inspirisala, motivisala, pišite mi i pišite mi koje su vaše odluke. Ja još uvijek nemam odluke za ovu godinu, ne mnogo, imam par nekih. Tako da, pišite
pišite mi koje su vaše odluke, pišite mi na što se ponosi i da vidimo se sljedećeg vikenda u novom videu. Ćao!